Dobro jutrovanje i tebi i svim našim gledalcima iz dvorišta Mlekarske škole sa domom učenika dr. Obren Pejić. Tako je, razgovaram sa direktorom ove škole i rekla si da i u najavi da škola već dugo godina između ostalog sarađuje i sa mlekarama iz cele Srbije. To je jedna od tema razgovora ovog jutra sa direktorom Đorđevićem. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro svima i vama kao i gledalcima Kraj malih ekrana. Eto, sada smo čuli saradnje Mlekarske škole sa mlekarama. Ono što smo najavili i vi ste najavili pre nekih mesec dana u našem programu jeste mogućnost i zainteresovanost brojnih mlekara iz Srbije da upravo stipendiraju učenike vaše škole i to je na neki način njima omogućivanje sutra prvog posla. Mlekarska škola za svojih 7 dekada postojanja iznedrila je veliku količinu, preko 5000 radnika za potrebe prehrambene industrije. Oni su dokazani privatni preduzetnici, profesori na univerzitetima, nastavnici srednjim školima, ali pre svega su vrhunski radnici u svojoj struci, najviše u oblasti prerade mleka. I naravno mi imamo dugogodišnju saradnju sa mlekarama, koje je nekako u vreme privatizacije došlo do gubitka tih kontakata i Mlekarska škola od ove godine je krenula u ponovu realizaciju obnove svih tih kontakata. Kao rezultat našeg predanog rada, zlatih medalja, najsjajnijih odličja na sajmovima, na Novosadskom sajmu, na sajmu Putokazi, zatim za kvalitet naših proizvoda, poraslo je i interesovanje mlekara širom Republike i uspostavili smo sa njima kontakte. Konkretno radi se o 5 mlekara, Pančevačka mlekara, mlekari Milhaus iz Niša, mlekari privatne stado moje iz Novog Sada, Kuč kompani iz Kragujevca kao i Disto Dorović iz Ražnja, koji su zainteresovani za stipendiranje naših učenika, a i za tražnju za novim radnicima koji će već sutra pronaći tamo posao. Mlekarska škola kao odgovorna škola predstavlja sponu između svojih radnika i privatnih preduzetnika, tako da će organizovati, da kažemo, do obuku, podsjećanje naših učenika kako je to raditi u ovako velikim gigantima i jednonedeljna obuka gde ćemo napraviti selekciju kvalitativne i kvantitativne prirode i gde ćemo imati priliku da upoznamo direktno poslodavce sa budućim radnicima u njihovim preduzećima, tako da će već krajem meseca jula, početkom avgusta i 10 radnika iz Pirota pronaći uhlebljenje i u gradovima širom Srbije. Kada govorimo o ovom stipendiranju, da li će to podrazumevati stipendiranje tokom celog školovanja? Na šta se konkretno odnosi? Najkonkretniji vid saradnje koji smo mi uspostavili sa mlekarama je da mlekare iz svojih područja, svojih regiona pronalaze zainteresovane đake za rad u tim njihovim preduzećima, za početak mlekarama, i oni ih šalju kod nas. Oni će dobiti stipendije i posao nakon školovanja, a Mlekarska škola kao društvena odgovorna kompanija takođe će iz sopstvenih sredstava obezbediti stipendiranje u pogledu smeštaja i ishrane u domu kao i udžbenika. Za početak 10 učenika obrazovnog profila prerađivač mleka će u prvoj godini biti stipendirani, a oni najbolji će biti stipendirani i u narednim godinima školovanja. Pomenuli ste sada obuku koja će biti, već rekli ste, krajem ovog meseca. Kako će ta obuka izgledati? Šta je najvažniji kriterijum kada se realizuje ovakve obuke? Najvažniji kriterijum je snalaženje u prostoru, odnosno snalaženje pri radu sa mašinama. Znači, konkretno, radnik koji će raditi na fermentisanim proizvodima će imati priliku da nedelju dana radi na pakovanju jogurta i samoj proizvodnji jogurta. Radnik na prijemu mleka će raditi ovde, biti angažovan u našoj radionici koju imamo priliku vidjeti iza nas i tamo će raditi, direktno učestvovati u proizvodnji. U ovoj radionici koju ste sada pokazali, koja je odmah iza nas, i učenici su bukvalno od samog početka školovanja, od prve godine kada se obrazuju za neke od profila u vašoj školi. Koliko su oni angažovani u ovoj radionici i koliko im to pomaže da sutra budu automatski spremni da odmah počnu da rade po završetku škole? Mlekarska škola je po mnogo čemu specifična. Ona, pored toga što se bavi školovanjem, davanjem teoretskih znanja, ima i intenzivnu praktičnu obuku. Naši obrazovni profili, naročito trogodišnji, su izuzetno aktivni. Od samog početka, u prvoj godini svog školovanja, oni ceo jedan dan provode u radionici i aktivno učestvuju u izradi proizvoda od mleka. U drugoj godini imaju 2 dana, a u trećoj 3 dana praktične nastave.
Tako da slobodno možemo reći da direktnim učestvovanjem, još tokom školovanja, dobijemo već polufabrikate, spremne radnike da se odmah uključe u proces proizvodnje. Što naravno, to su prepoznale i ove kompanije širom Srbije, naš kvalitet, naš rad i naše zalaganje i nadamo se da će to rezultovati i boljim upisom ove godine. Pomenuli ste sada upis, pomenuli ste i neke obrazovne profile koje već školujete godinama i na koje su navikli i roditelji i đaci kada razmišljaju o upisu u mlekarsku školu, ali od septembra će prvi put u klupe sesti učenici koji će se školovati za nov obrazovni profil koji negde objedinjuje ove trogodišnje profile. Apsolutno, radi se o novom obrazovnom profilu, operator u prehrambenoj industriji. Ovaj profil prvi put se susrećemo sa njim, ne samo u Pirotu, već i u celoj našoj republici. I on predstavlja sublimaciju svih obrazovnih profila koje mi već školujemo. Prerađivač mleka, pekar i mesar. To je inače trogodišnji obrazovni profil sa izdrženom praktičnom nastavom kao i naši ostali profili. Tako da se nadamo da ćemo i sa njima dobro proći na upisu, kao i naravno što se nas tiče mi ćemo njima ponuditi ona najsavremenije i najkvalitetnije znanja, a ostalo je na njima samima. Pominjali smo mnogo sada i tu praktičnu nastavu, koliko se dnevno preradi mleka ovde u radionici, odakle i plasirate svoje proizvode na tržište? Evo ovako, mlekarska škola dnevno prerađuje 5000 litara mleka koje mi prerađujemo u naše proizvode. To su naravno pirotski kačkavalj, svih vrsta ovči, kozi, mešanac, najpoznatiji brendirani pirotski kačkavalj od kravljeg mleka, znači beli sir, urda. Ali valja napomenuti da učenici koji se školuju u našoj školi ne rade samo na izradi ovih proizvoda, već po celokupnom programu oni izrađuju i tradicionalnu grčku fetu, je li tako? Zatim imaju one ementalere, sireve, sireve sa plesnima, sve ono što se nalazi u planu i programu, ali naravno ovi proizvodi ne nalaze put do tržišta. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Dakle, čuli ste aktivnostima u mlekarskoj školi, dakle i ova škola predstoji, i ovoj školi predstoji upis, osmaci će se upisivati u srednje škole 9. i 10. jula, da kažemo da mlekarska škola već više od 7 decenija obrazuje kadar za prehrambenu industriju. Toliko ovog jutra iz mlekarske škole, ukoliko nema pitanja iz studija, Vanja. Da, evo direktor, još jedno pitanje iz studija, tiče se upravo doma učenika, po čemu je jedinstvena vaša škola u Pirotu, koliko je mesta ove godine, što za srednjoškolce, što za studente, jer znamo da i studenti visoke škole, ima mesta i za studente visoke škole za obrazovanje vaspitača i koje su cene kada se govorimo o smeštaju u domu. Mlekarska škola ima u svom sastavu, kao što rekao smo, i doma učenika, kapaciteta 90 mesta. Ove godine planiran je upis 75 učenika za potrebe srednjih škola, kao i 15 devojaka budućih vaspitača. Cene su 5.500 dinara za sve. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Vanja?